Vladi da joj dam vodice. Jel možeš, ajde doći ću, da smestim pa ću dođem. Evo nas! Jel je fajn poklon iznosi sad? No da. Ti živi ljudi, šta radite? Jer je muško mi se utvrdila. Pa nisam. Trebalo bi da jeste, ali dok ne uradimo ovaj DNK afera, ništa ne znamo. Ja sam se vozila ka Aranđelovcu. Tokom putovanja zove moj suprug, odnosno direktor OLVET-a Lazar Kukovski, i pita me, jel znaš ti nešto uspaničeno nekog veterinara koji bi mogao da se bavi egzotama. I on kaže, zašto ti to treba? Pa jednostavno, kaže, naš šofer je našao neku sovu. Kada sam bio na ruti Kragujevac-Kraljevo, na putu ka Kragujevcu vidio sam malu sovicu pored zaustavne linije. U tom trenutku, tad je bilo oko 6 ujutru, mislio sam da je uhvatila nekog miša ili nešto i da ga tu jede. Međutim, u povratku u nekih 3 popodne rekao, ajde, setih se sovica, ajde baš da bacim pogled i dalje tu. Ona je i dalje stojala na istom mestu, u istom položaju. Ja sam zaustavio kombi, uzeo kutiju koju sam pre toga ispraznio robu, uzeo kutiju, pretrčao autoput i bukvalno preko bankine bacio kutiju na nju, spakovao je i doneo u firmu gde smo pozvali našu koleginicu Jelenu Terzin. Ja kažem, ok, ajde pošaljite mi slike da vidimo o čemu se radi. I prvu sliku koju sam dobila stvarno je jako loše izgledala. Uopšte nisam bila optimistična ako leži zatvorene oči, mislim, ne znam po slici da li je živa ili mrtva, i pitam je li živa sova uopšte. Kažu, pa jeste, kao diše. Doneli su je u kartonskoj kutiji. Čudnom položaju je bila, glava je bila na strani, potpuno onako izokrenuta i nije mogla da otvori oči. 7 dana je dobijao 3 injekcije svaki dan, pa onda u jedan batak, pa u drugi batak. Pravili smo neke delicije od samlevenih jetri, srca, psećih dlaka, perija mog papagaja, dodatih vitamina, minerala kako ne bi došlo do neke nutritivne deficijencije. I svakog dana bio sve bolji i bolji. I otišli smo na rengen kod kolege Vlade Terzina i na rengenu se videlo da je sovica verovatno doživjela neki tup udarac u glavu, s obzirom da je na jednom mestu naprsla lobanja i da se ispod nalazio hematom. I u svakom slučaju svakog dana je bilo sve bolje. Vreme koje je potrebno da se taj hematom resorbuje negde 3 do 6 nedelja. I otprilike u tom periodu, evo sad je sovica već ovde mesec dana, se potpuno oporavio. Počeo je da jede sam, mislim sam. Ne jede više na špric, nego naseckam što imamo od mesa i on to jede sa tanjirića. Nas Jelena izveštava svaki dan skoro o napretku ove sove i u našoj želji da sovi obezbedimo prirodan transfer ka njenom staništu i prirodnom okruženju, odlučili smo da ovu sovu vratimo u prirodi prvo u jednom kavezu. Dogovorili smo se na jednom poljoprivrednom organskom gazdinstvu u Valjevu, Organela. Nema saobraćaja, vazduh je čist, ima jezerce. Da tu izgradimo jedan veliki kavez, 10-20 kvadrata. Već smo kupili mrežu, odnosno materijal da napravimo taj jedan kavez koji po propisima bi trebao da bude negde oko 20 kvadratnih metra i da obezbedimo na neki način kontrolisane uslove prirodnog transfera njenog u prirodi. Ja mislim da je usvojen termin sovarijum, je li tako? Da, sovarijum. Onda je ovo sovarijum. Ovo je sovi novi dom. Nadamo se privremeni, jer se nadamo da će ona da odleti u prirodu, tamo gde je njeno mesto. Naravno, ovde je na neograničenom boravku, sve dok se ona ne oporavi. Vidjet ćemo da li će otići u prirodu ili će se svidjeti možda noću da se švrčka po šumi, a danju da spava kod kuće. U onom donjem ćošku tu će da se napravi ovako kao jedan paravan, gde će ona da bude zaštićena sa svih strana od sunca, od vetra, od kiše. Tu će da popreča će ovako da se stave i grane na kojima će sova moći da stoji ili sedi.
I u istom tom kutku će još biti nekih balvana prirodnih debala koje ćemo da dovučemo tu, tako da će biti... Da li imate plan ako sova neće da izađe iz kaveza? U slučaju da ona ne želi da lovi, mi ćemo je svakako hraniti. I da, to je plan B, tako je. Ali bi se stvarno voljeli da... Ona sama leti, da. I nama je to želje, zato je vraćamo u prirodi, u svom prirodnom habitusu. Tako je, tamo ima šumu. Da, to je šumska sova inače. Upravo. A inače ovde postoje već šumske sove, tako da imaće društvo. Tako je. Ja mislim, može sova da se useli sa svojim potomstvom. Ali, moramo možda i neko ozvučenje da nabavimo ako budu pravili žurke. Noće su to ptice. Pa da. Ali jesam se vezala. Mislim, svesna sam ja da je to divlja ptica koja je mesto u prirodi. Mislim, apsolutno ne treba divlje životinje i grabljivice držati u kući. Apsolutno. Niti kao kućni. On nije kućni ljubimac. Njemu je mesto u prirodi. I zato mi je nekako stalo da kad ode, da sam sigurna da će da mu bude dobro. I naša veterinarka je dobila sve pohvale od Društva za zaštitu divljih ptica, koji su savjetovali isto tako da je drži još neko vreme pod terapijom. Najinteresantniji deo ove priče je to što mi kao uvoznici Royal Canin hrane, mi smo, i Jelena je to probala, zato što je ta recovery hrana usmerena ka životinjama, mesojedima koji su bolesni, odnosno kucama i macama. Međutim, sovica kao neki prirodni mesojed koji se isto hrani mesom, ona je prihvatila tu pastu recovery i onda smo kontaktirali našu menadžerku za nauku pri Royal Caninu. Pitali smo je, to je Vera Cruz, koja nam je rekla pa da, nemamo mi ta iskustva da hranimo divlje ptice, međutim može svakako da se upotrebi za ishranu te ptice. Onda smo, Jelena je predložila i probala da koristi taurin pastu iz brenda Gimborn, jer taurin je aminokiselina koja faktički omogućava energiji da se dobro iskoristi protein koji pomaže u faktički energetskom metabolizmu. Tako da je sovica dobila i snagu pomoću ovih dva brenda koji mi zastupamo. Bil, bil, be, bo planina, mome pe, Novogradina. Ja mislim da smo sada potvrdili u stvari jednu davnu izreku da je mudra kao sova. U stvari, ona jeste mudra, zato što dopušta nama da budemo deo njenog života i da joj pomognemo da ozdravi i da se vrati u svom prirodnom staništu. Sose cveće, sose mome, koga padna na pirina, rane djane sandanski, doletaja tri sokola i na jane zvo veha.